Dobar dan i dobrodošli u još jedan novi video. U stvari dobro jutro. Jutro dan, ajde još smo kod jutra. Pola 12 je 11:36. Radimo recenziju, spremamo ručak, kuhinjske čarolije. Znate, vidjeli ste da sam uzela novu drugaricu pomoćnicu. Kako se to zove? Ekspres lonac koji ima na sebi svakakve neke opcije i koje zajedno istražujemo. Uputstvo čitala nisam. Kome treba uputstvo? Znate kako kažu, kad Balkanac čita uputstvo, kad nešto zezne dobrano, onda se seti da uzme uputstvo i da pročita. Ja mislim da sam moje bacila svakako. Danas su malo u žurbi i jurbi, zato mi treba brzinski ručak i taman da isprobam. Što se tiče ekspres lonca, probala sam pasulj. Ja kupujem baš ovdje tetovac makedonski, nađem naš. I obično ga na ringli kuvam nekih 3 sata. U ekspres loncu sam ga kuvala sat i po vremena. Onu prvu vodu sam skuvala na ringli i bacila. I poslije sam ga kuvala još sat i po vremena i to je bilo mnogo. Znači sat vremena za pasulj je maksimum da se skuva, tako da što se toga tiče ta recenzija je odlična. Video krećem sa već suzama u očima. Zato što sam pre početka ovog snimanja videa, ali ubacit ću vam. Snimila sam i to, ali ubacit ću vam na ubrzano. Isekla ovdje 2 glavice crnog luka i nešto belog, ne znam koliko. I šargarepe. Imamo meso da spremimo, vidjeli ste da smo kupovali u nekom od prošlih videa u Posku da smo uzeli meso. Odatle sam uzela samo jednu polovinu, to jest 2 ova pork loina. A ona druga 2 sam samo gurnula u zamuzivač ovako cela. Ovaj ekspres lonac trebao bi da ima opciju i kao sate, to je u stvari da bude neko dinstanje, ali ne znam kako će to raditi bez poklopca, glavnom da idemo to da krenemo, da vidimo šta možemo tu da uradimo. A zašto mi neće? Oće. Aha. Pa ajde recimo 30 minuta na haj. Aha, sad on greje. Sipet ćemo ulja. I vidjet ćemo kako to sve ide. Nisam šargarepu htjela baš na sitno da seckam. Ne znam kako će se sve spremiti zajedno, ali nadam se da taj gulaš će bude gotov za recimo 45 minuta. Maksimum. Ništa, sipala sam ulje, možda sam trebala još malo. Ajde još malo ću dodati. Para. Kad je bal niti masno da. Zašto smo brzinski danas? Sad je evo pola 20 do 12. Teodora je otišla na pijacu da pomaže. Kaže da pomažete, u stvari znači da radi. Gde je tamo na pijaci do pola 3. Sloba i ja imamo u planu da vam snimimo danas još jedan video. A taj video da bi snimili dešavanje mora da se desi između 2 i 4. Ali s obzirom da Teodora radi do pola 3, znači mi moramo brzinski da idemo odmah na početak tog dešavanja da snimimo to što hoćemo da snimimo do pola 3, da odemo da pokupimo Teodoru. Ona danas ima, daću ti evo, ona danas ima folkloramu ili ti neki nastup ili ti je to okupljanje neko zimsko tamo u našoj zajednici kod crkve, gde treba da bude u 6, a ja trebam tamo da budem 4, pola 5 kad stignem. I tako da smo baš u brci sa vremenom. Ovo sitno seckam inače za gospođicu. Da vidimo da li ona to odobrava, da li to meso valja. Ne znam da li vidite, imamo i novog pomoćnika o kome ćemo pričati ili smo već pričali, ne znam, svašta nam se nešto desilo. Meso valja, gospođe, sve je odobrila. Ne znam kako da sečem, šta da radim. Možda ću i njega malo sitnije da vidim. Znači sad mi se greje ovdje ulje. Nije još. Kada završim jelo, naravno pokazat ću vam, izgledit ću kako je, ali ga mi nećemo jesti sa pire krompirom, nego s makaronama. Ja ću ga probati bez makarona, jer kažem u žurbi sam i malte ne ovo jelo mi je u stvari za sutra olakšanje.
jer večeras je to događanje u crkvi, to jest u hali pored crkve, tako da će biti veselo veče danas, što znači da sutra Milica neće biti ni za šta, ali se zato Milica obezbedila i ima ručak. Sada je Sloba ovde, on bi ovo belo sve lepo skinuo, ja to ništa ne skidam. Kome se ne sviđa, to parče mesec zaobiđe. I tako. Nadam se da će ispasti, taman eto da vidimo recenziju. Kako je to Medena, dobro? Medena inače malo pre došla dok sam ja sekla luka, ona inače zna. I uredno sačeka da se iseče luk, da se iseče šargarepa, tačno zna kojim redosledom se ide i videli ste. Čim krene meso da sečemo, ona mljauče i dobije malo mesa i onda je dobro. Evo je mljacka dole. Mislim da možemo već spustimo ovo. Ja sam zadovoljna. Majke. Zato što sve završite u jednoj posudi. I govorili ste mi, Milice, kupi taj preti slonac. Kupi preti slonac. Neće Milice da sluša. Obično spremam gulaš sa krompir pireom, nemam krompira. Trenutno. A možda ću i uzeti danas usput, jer moram svejedno i do radnje da se vratim za neke sitnice, za večerašnje događanje, što nam još fali da dokupim. Za goste koji nam dolaze. Tako da je moguće da ću da kupim krompir i taman ću da ga stavim i u da ga skuvam da vidim kako će to da ispane. Nemam predstavu uopšte kako sečem, samo se bojim da se šargarepa ne raskuva. I svejedno ako se raskuva nema veze, bit će još gušća ona vodica od gulaša. Ovaj šporet nam je noviji, da kažem. Aha, a vidi, on javlja kad je vruće. Aha. Ne znam, još se učimo, eto, još se družimo. Ovaj šporet nam je noviji, onaj stari, kad smo kupili kuću, došla kuća sa tim starim šporetom, imaju u sebi utičnice, što mi se jako svidelo i skroz sam smetnula s uma da to tražim i na ovom šporetu. Ali nema veze, dođi mi do ovde, jer hoće mi bude blizu ovog aspiratora kad krene to da isparava, da može da uvuče, da mi se ne pale ovi alarmi za požar. Sad ovo je Medenino ostalo, to ćemo da gurnemo ovde, ono će doći posle još da jede. Da vidim šta se tu dešava. Mislila sam da izdinstam luk. Da izdinstam luk, pa malo mesa i šargarepu samo da ubacim na kraju, ali voljela bi da je ovo malo vrelije, da dodajem vodicu polako, da baš ovo dinstam. Šta je sam? Ali to čujete. To je sasvim okej. Možda ću onda da ubacim i šargarepu, malo da izdinstam i onda samo meso i da odmah, ne znam šta ću. Sad ću da vidim. Ne znam, ovo nam je prvi put, pa ćemo da vidimo, da pratimo nekako šta se to dešava i možemo mi da rasklimo pa nam ovo što sam ja pobacala. Šta kažete što imam snimatelja? Ja, to ću da vam pričam jedan drugi video. I to sam nešto malo snimila. Ali sam oduševljena. A mislim da će i gospodin Slobo biti oduševljen.
Ne, ubacit ću ja ovdje meso. Da se izdinste, samo da uhvati onu kao braunkastu boju i šargarepu i nalivom vodu. Aha, to će biti medenino. Može. Ja, ovo je novogodišnje, inače sve mi se opalo. Novogodišnja trošim je cele godine. Ja mislim da kad budem ovo izinstala i nalila vodu, da to bude pola sata da stavim. Trebala se možda sitnije ovo meso. Ajde vidjet ćemo, nemam pojma. Ovo malo neću više koristiti. Ovo meso ću da... Medeni ću da ostavim, a da moram da isečem posle. Hello. Bolest ne bira. Sviđa mi se, sviđa. Znači da ostavljamo se dinste, da vas ne davim i evo, i raje 48, idemo dalje, vidjet ćemo kako ćemo da i šta ćemo. Evo nas, 11:55, znači koliko to, 6 minuta se dinsta, pa nije ni vruće ovo. Samo sam znači prodinstala luk, ubacila meso na 6 minuta. Malo se izdinstalo, sad ću vam pokazati kako to izgleda. Ovdje ovo jednu malecku, ja i ovu ću da probam. Samo da vam pokažem. Znači izdinstala meso standardno. Da sam na ringli možda bi ga još malo i više dinstala. Mislim da je to to. Da ću se ovdje da završim sa dinstanjem. Luk mi se lepo otopio. Šargarepu sam isekla, ne baš na sitno, možda sam trebala još krupnije ili meso sitnije, glavnom ne znam. Ovo je za prvi put pa ćemo vidjeti. Ubacujem šargarepu. Imam 2 ove vegeta kocke. Uzela sam u goveđe, da mu dam malo samo šneka. Ja to obično kada radim na ringli radim na kraju, ali eto, kažem sve ovo eksperimentalno.
Dodat ću malo soli, ne smem puno, ne znam kako će biti. To je to. I bibera. I to sam pred kraj, to moram da kupim. I sad ću da nalijem vodu. I to ću uvijeti toplije. Mogla sam i svoje. Ima linija dokle označava da je maksimum, ali ne verujem da će to sad iskoristiti taj maksimum, zato što mi ne treba toliko vode. Ja volim da je gulaš gušći. Sad kad promešam pa ću vidjeti otprilike o čemu se radi. Ne znam koliko će ispariti, ništa ne znam. Ne mora ovdje ideš vode, ima dosta mesa. I jedini mi je problem, ne znam posle kako ću kad budem trebala hladnu zapršku. Kako ću, ali mislim da ću izvaditi ovo, staviti na ringlu, na tihu vatru i da onda zapržim, ali svakako vidjet ćemo zajedno. Da, sad je ovo već baš dosta retko, ali mislim nije, ali vidjet ćemo. Ne znam šta će se desiti. I sad kako ćemo preći na ovaj drugi program. Gdje nije onaj đavo? A evo ga. Dobro. I sad ja hoću pressure cook. Aha, moram prvo ovo da poništim. Pa hoću pressure cook. Time. Hoću stavim samo na pola sata. Evo. I sad ide prehit kao greje ga. I kada ga ugreje da kuva, onda kreće odbrojavanje pola sata i ja bi valjda kad je gotovo. 12 sati, znači vidimo se za pola sata, taman ja da pospravimo ovo ovdje malo štivamo, da nema puno nerada. I vidimo se i otvaramo da imamo šta je unutra, da li je spremno ili nije, da li nastavljamo. I da imamo šta ćemo dalje, kakvi su nam planovi. Ajde. A vi za to vreme like, share, subscribe, hype. Ako želite još kuhinskih čarolija, znam da su ukusi što se tiče videa spremanja u kuhinji podeljeni. Neki vole, neki ne vole, ali evo. Taman iako nije me, ja se prvi put srećem sa ovim loncem. Znam, moji su imali mama i tata pre onaj baš običan ekspres lonac koji samo kuva. Ovo ima razne neke opcije, tako da radimo recenzije i ako će neko da ga kupi, taman da vidi šta se može se radi sa njim. I ako je neko kupio i mislio da sam ja načinila neku grešku, vjerojatno jesam u koracima ovdje, da mi da savjet. Uvijek je dobrodošlo. I izvinjavam se svima koji ste mi pisali još davnih dana da kupim ovaj pretis lonac, što nisam. Žao mi je stvarno, ali evo. Tako da vidimo se za pola sata. Evo ga, ne znam koliko je bilo sati kad smo krenuli, ja mislim 12:00 kad smo uključili da se greje, znači njemu treba između 10 i 15 minuta da se prehit i da krene da kuva pod pritiskom. Čujete? Tako da, još nije krenulo po displeju, još nije krenulo, ali to se već vidi da, evo ga, iskočio ovaj, znači pritisak je nabijen i sad bi to krenulo da kuva pod pritiskom. I vidjet ćemo onda, znači, otprilike 12:45, dokle smo stigli, otvaramo moment istine i da vidimo kako je unutra i da li je dovoljno pola sata uopšte da se to skuva, tako da pratimo. Ne znam zašto ne kreće odbrojavanje, sad će valjda. Ali da ste vidjeli sme Jurije kad sam pasulju uzela rukom, pa ne znam da ga uključim. Pa Juri po YouTube one brze videe kako se uključuje štab, znači jedno, pa više od pola sata, 45 minuta sam ja pokušavala sve, u stvari problem je bio jer sam ja htjela da namestim temperaturu za kuvanje pod pritiskom. Tu se u stvari ne namešta temperatura, nego samo vreme i stisne se start, tako da. Ali dobro, savladali smo i to, tako da sad grešimo bez greške. Odmaramo, znači, pola sata, taman imamo vremena ko pije kaficu, čaj, malo da odmori i onda da vidimo dokle smo stigli i šta smo spremili.
Gotovo je 12:47. Ok, ne znam šta radim. Sad bi trebalo da se ovo pusti samo da se ohladi. A ja ću da idem jer ja sad ne mogu da ga otvorim. Da oslobodim paru, tako da sad će malo da bruji. I moramo da se pazimo. Ne znam zašto ovo voda, da li sam ga mućnula, kad sam ga okrenula i krenula voda ovo da izlazi. Isključila sam već struju. Kratak nije kabel. Ne mogu još da otvorim. Ali miriš. Sada spremim putlaču da vidim, valjda me čujete, koliko je slano i šta ćemo dalje. Znači sam ga mućnula i onda mu je tečnost otišla gore i zato izlazi ovo voda. I ja biram svašta što ne treba da biram. Može još. Tada! Pao, Mikica. Si te probudio? Nešto mu danas nije dan. A sad ćeš gulaš da jedeš, bez makarona. Mala ripa. Mala ripa. Ova? Dobro, ne, ovo što misliš odjedan kad vidiš. Kad padne, onda znači da je dobro. Tam, tam, tam. Vau. Vau. Malo je reći. Čekaj da izvodim parče mesa da vidim. Da li je to kuva? Znači... Samo je nastavno, mislim. Treba da se posvoji, da se zaprži.
Dobro. E sad, mene brine što sam ja mnogo vode tu stavila. Ali sad ćemo mi to da zgusnemo. Šta sam ja nešto razmišljala za ovih pola sata? Ja ću sada stavim opet na sate ili ti na dinstanje. Sate na najjaču temperaturu i idem start. Meso je strava. Skuvano, lepo se lista. Ajde, izvadit ću vam jedno parčence da pokažem. Ajde, promi šargarepu. Neko veće parče. Evo. Znači, meso, evo. Stvarno je... Šargarepa? Strava. Već vri. Strava, to nam treba. Dodajem vegetu. Mnogo sam vode sipala, to sam provalila, ali dobro. Ovo ću da pojedem, treba će mi tanjir ovaj posle. Pedo ja stignem i makarone s kumom i da mi jelimo, inače doručkovali nismo. Znači, ne mogu da... Samo me jedno brine ovo vodica, ali ćemo pokušati danas. Kako se zove, ja ovo zaboravim. Gustin umjesto brašna. I jalevu papriku. Da radimo hladnu zaprašku. I da ovu vodicu zgusnemo kako treba. Znači vri. Stavit ću temperaturu na medium. Kad zapržim i onda ću da idem na low i vidjet ćemo gdje će da nas odvede. Sviđa mi se što ne moram da... Što je ovako brzo provrelo. U stvari ono je vruće. Što se tiče izbacivanja ove pare, vi možete da ga ostavite. Ja mislim da on za neki 10-15 minuta sam ispusti paru i možete da otvorite sigurno. Ja kao u žurbi sam i hoćemo da to bude, jel, brzi ručak. Tako da ćemo sada da napravimo zapršku i moram da probam još da li je dovoljno slano. Razmislim koju šoljicu da uzmem. Uzet ću ovu. Ne znam koliko sad, nemam osjećaj koliko da stavim gustina. Prilično je retko, ne mogu sad da vam pokažem. Recimo kao možda čorbica ono kad se kuva. Ajde ovako pa ćemo vidjeti. Aleve paprike. Sipam malo vode. Jao, kako sam srećna. Ne mogu da verujem. Znači, evo kad dođeš s posla, umoran, gotov je ručak, a i za sat vremena, ali dobar ručak koji može da se jede 2 dana. Ja što sam uradila. Poslije to previše. A miriše. Ne znam da li će ga zgusnuti,
Vidjet ćemo. Ako ne, dodat ću još malo, mada mislim da je ovo već i mnogo ovog gustina. A zašto mi je na high? Low. Aha, još uvijek hot. Znam da je hot, ali... Mnogo sam vode sipala, jedino to. Ovo me jedino brine. Što morat ćeš malo korn stariša da stavim ovu gustinu. Zato što je retko. Hello. Ovo ću da razmutim, ali neću sve dodati. Sad ću da vidim šta ću. Da vidim kako ću da napravim. Nadam se da mi ovo više neće treba. A retko. Mnogo sam vode sipala. Baš se mnogo mislim na osjećaj. Na medium. Aj, pozivaj, da vidimo. Ma sve. Mnogo retko. Mnogo retko. Sad će možda malo da se zbusne, pošto sam dodala cornstarch. Mnogo sam vode sipala. Ostavi se visoko. Pa da. Smanji se. Iskaču. Pa da, sad ćemo da vidimo. Stavit ću da se krčka. Ajde.
Evo nas, kad smo krenuli nešto pre 12, odužilo se, ali ovo je probno. Prva i jedina moja greška je što sam sipala mnogo vode. Ja sam mislila u glavi da će to da ispari, u stvari neće da ispari zato što se vraća para unutra, jer pod pritiskom nisam razmišljala. Dodala sam malo više ovog gustina umjesto brašna i jelene paprike, malo više što inače ne radim. I sad ću vam pokazati kako to izgleda, ali nije ni loše. Uz krompir, pire, makarone, to skroz super može da izgleda. Za prvi put. I trebala sam, još jedna možda greška, trebala sam šargarepu da isto malo prodinstam. Bila bi mi ukusnija. Ja nisam htjela da je disnem jer bi se raspala, možda bi, jako je mekana. Evo vidite, baš je onako vodenkasto, ne bi više dodavala ničega. Ostavit ću još malo da se iskrčka, da ispari ako ispari ta vodica i to je to. Ali je okej. Krompir, pire, pa nek ide na kašiku i još hleb malo sa strane. Nema veze. Da sam prodinstala malo šargarepu. I meso, znači već sam pokazala, znači lista se. Lista. Nama je najproblematičnije za meso Teodora. Ne voli kad je suvo, ne voli kad je žilavo, nadam se da će se svidjeti kad ono dođe, taman će dam. Proba, ali meni skroz ok, ušteda vremena, čak i ako je manje vode, može čak i 20 minuta da se kuva pod pritiskom, mislim da je to dovoljno. I 15 minuta dok dođe do tog pritiska, to je znači eto 35 minuta. Sviđa mi se što mogu da instam u njemu, što kada otvorim mogu i da zapržim u njemu. Skroz super na ovu sate ili ti dinstanje program. Zadovoljna sam, zadovoljna, super, stvarno super stvar. Kad dođeš posla samo staviš unutra i malo odmoriš i ručak i gotovo. Zanima me sljedeće što hoću da probam jeste koliko treba krompiru celom da se skuva za pire. Mislim da je to isto možda 20 minuta, pola sata u vrh glave. Zadovoljna sam, ocjena do 10, ma nema 10 do 10, stvarno mi je super, eto. Još ostaje da se ja malo prilagodim, da uhvatim te neke cake, ali ovo mi je skroz super. Tako da drugari, ako vam sviđa ovaj video, pišite u komentarima, ako nije, isto pišite predloge, šta sam pogrešila, šta nisam, sve mi pišite. Šta god mislite, pišite, like, share, subscribe, Instagram, Facebook, svuda nas ima, na YouTube-u najviše, ove ostale dve pomalo, ali možete nas i tamo zapratiti pa ćemo polako rasti kako nam i vreme i obaveze dozvoljavaju. Do sljedećih kućnih čarolija, to jest do sljedećih kuhinskih čarolija ili nekih drugih avantura, ostite mi dobro i vidimo se. Ćao!